danima se priča da je folker Darko Lazić u dugovima, a samo za naše kamere otkrio je šta je zapravo istina. Da li duguje, kome i koliko, saznajte u narednim minutima. Promenio je boju kose, smršao preko 70 kg, ponovo nastupa i puni klubove. Pa dobro ste čuli, to je Darko Lazić. Je, pravo ti kažem, jedva čekam, 6 mjeseci nismo radili i ovo je treći nastup u zadnje 3 dana. Pravo ti kažem, malo sam umoren. Umorio sam se jer odvikli smo se od posla, naravno. Navikao sam da ležem u 10 sati, da spavam sa sinom, da se budim u 8 ujutru, bukvalno zdrav život, neka normala. I sad da se naviknem... Ja preživim napad od srca tvoj. Glavna tema poslednjih dana kada je reč o pevaču jesu nažalost dugovi. Priča se da mu je oduzet auto, da ga jure kamataši, kao i da je unajmio obezbeđenje jer se plaši za ličnu bezbednost. Halo momci, ajde sklonite se da vas ne vide. Znači, nemojte da glumite obezbeđenje, nego sedite, popite piće. E ovako, obezbeđenje mi nikad nije trebalo, niti sam ikada imao obezbeđenje. Ja sam čovjek koji je normalan, nikom skrivio u životu nisam. Tako da, ok, piše se da dugujem. Dugujem. Pisalo se da dugujem 500.000, ne, dugujem 1.000.000. Bolje da kažem da dugujem nego da mi traže par na zajem. Darko priznaje da je promenio život iz korena nakon saobraćajne nesreće koju je preživeo. Velika promjena je meni dosta lakša, naravno da sam znao da je ovakva operacija dobra po mene i da se ovako osjećam, odavno bi to uradio, zaista bih preporučio svakom. Ja sam dosta svoj život promenio i više ne pijem ni tablete za pritisak, ni normalnije, jednostavno normalnije živim, normalnije mi je sve. Šta jedem, vidi? Supice, pire, krompir, sve ono što je bukvalno kaša, što je lako zavarenje. Pa ne mogu da delim, on pojede više od mene, tako da ne mogu da delim. Šuškalo se i da je imao problem sa porucima, a evo šta on kaže na to. Ja slatkiša nisam nikad nijeo i ne volim, alkohol nisam izbacio, mislim, izbacio sam ono. Pa sve i da hoću, ne mogu da popijem puno jer ne podnosi želudac. Pa živ sam čovjek, zašto ne bih popio? Mislim, ništa nije zabranjeno u životu. Kao i njegove mnogobrojne kolege, ni on nije odoleo novom trendu plave kose. Jesam i ne znam da li se nekom sviđa, ali baš me boli, ovo meni se sviđa. Darko nam je rekao i da sprema duetsku pesmu sa svojom kumom Andreanom Čekić, a priznaje i da jedva čeka novu saradnju upravo sa Toxic produkcijom. Moram samo da ti kažem šta je meni jako drago i šta je najnovije. To je pesma nova koja se priprema, a reč je o duetu sa mnom. Duet ja i kuma Andreana. Posle toliko godinama smo pričali o tome da snimimo duet i nikako da se skontamo, da se pohvatamo. I toliko mi je drago da ne mogu da te opišem, jedva čekam. Za jedno mjesec dana izlazi pesma i bit će baš onako u našem fazonu. Također, samo za naše kamere rekao je da je dobio poziv za učešće u reality programu Zadruga 4. Pa ja bi, ako ćeš iskreno ti kažem, možda bi i ušao, možda ne, vidim, jednostavno sebe ne vidim tamo, ne bi ja tamo bio zanimljiv. A onda nam je prokomentarisao i učešće svojih prijatelja u istom. Matora je jedan veliki prijatelj, jedan veliki drugar, jedan veliki čovjek, ja nju zaista poštujem, znamo se. Ja o njoj imam svako najbolje mišljenje o njoj, tako da zašto ne, ona je baš pravi pitanje. Ja Vuk Moba poznajem ono, zdravo, par puta smo se vidjeli na aerodromu uglavnom kad putujemo, ono kad se vraćamo sa svirke. O njemu mogu da kažem, zaista sve najbolje, momak na mestu, talentovan, ima svoj fazon, ja to jako poštujem, cenim, drugačije od drugih, top, sve najbolje. Ipak, najslađi komentar ostavili smo za sam kraj. Pogledajte o čemu je reč. Mišel, jel voliš Darka Lazića? I ti si se jedno vreme bio baš u tome. Kako si smršao? Sediš Miljanom Kulić, treba da ti bude čast i zadovoljnost.
Miljana, ljubav moja, srce moje. Miljana. Jadan Mišel. Šta ti kažem, mislim, to je Miljana, navikli smo na Miljanu. To je Miljana.